Prvo, inicijativa jeste pokrenuta ovde iz lokalne samouprave. Pre samog početka ovog projekta imali smo par sastanaka sa predstavnicom UNDP-a, tu je bila uključena i Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i Odeljenje za društvenu delatnost, zatim Centar za socijalni rad, takođe i ja kao resorni većnik za ovu oblast. Znači, posle tih niza sastanaka UNDP je gradu Vranju dao predlog za dve usluge, zapravo za dve oblasti koje su oni voljni da finansiraju. Jedna je pomoć u kući. Ono što je bitno da se istakne kod angažovanja geronto domaćica, njihov uslov je bio da pre svega budu upošljene žene koje su teško zapošljive, koje pripadaju kategoriji teško zapošljivi, znači da budu starije od 50 godina i da su na tržište rada ili da budu žene koje su korisnice novčane socijalne pomoći. I postoji još jedan predlog projekta je bio, to je zapošljavanje, zapravo obuka žena koje su bile žrtve porodičnog nasilja ili su trenutno u akutnom nasilju, tako da je UNDP bio voljan, zapravo oni to sad i finansiraju, obuku tih žena kod određenih poslodavaca sa mogućnošću trajnjeg zapošljenja. U principu, grad Vranje je prepoznao da je to odlična stvar. Mi smo dali punu podršku UNDP-u, usmerili ko bi to mogao da radi na lokalnom nivou. Mislim da smo dobar izbor odradili kada smo pomoć u kući usmerili ka Centru za razvoj lokalnih usluga. Pre svega zato što su oni pružaoci svih tih usluga na lokalnom nivou. A što se tiče ovog drugog projekta, glavni nosilac je Odbor za ljudska prava, odnosno SOS telefon grada Vranja, koji se dugo bave tom delatnošću.